Šta da vam kažem? Dobrodošli u novi vlog. Danas imamo laptop, odnosno moj laptop, jel? Kupili smo baterije za njega. Stara baterija je crkla, odnosno nisam mogao paliti laptop, jel? To je laptop kad sam stisnuo da se pali, čulo se neko pucketanje na matičnoj. Pomislio sam da je otkazao skroz, jel? Ništa, spojio sam ga na struju, na punjač, međutim ista stvar se dešava. Onda sam bio, rekao, verovatno tu baterija je izveknula, ali zna da pravi takav problem. Ništa, otvorio sam, izvadio sam bateriju i spojio laptop na punjač, laptop se uredno pali, jel? Tako da laptop uredno radi, sve super, ali ne radi baterija, znači baterija je skroz mrtva. Bateriju sam ja već izvadio, pa sam ja sad nabavio novu, pa ćemo to sad ugraditi. A usput ćemo ovaj laptop počistiti termalnu pastu, staviti novu i to je to, malo propuhati ako ima neke prašine unutra, ako nema ostavit ćemo. I to je to, da se lagano krenemo bacati. Mene nećete toliko vidjeti, jel? Ja ću pričati, ako budem pričao, ne budem, ne znam, ja ćete vidjeti kako radim njega. Da se ja stavim vamo, imamo PowerFix, alate, laptop, medicinski benzin, još nešto malo je ostalo. Imamo tu bateriju. Tako. Sklonimo. To bi trebalo biti ta baterija za Acer model, valjda sam dobro naručio, vidjet ćemo kad spojimo. Imamo ovako jednu stvarčicu. Evo ispod koliko šarafa ima. Ima dosta šarafa, pržlicu nemamo, tu većinom mi bude hard disk, ali slabo jako laptop koristim. Većinom se koristi samo za filmove, odnosno brat koristi za posao. I imamo Noctua termalnu pastu NTH1 3,5 grama, nju koristim i kod sebe i kod brata na kompu i svaki put kad mogu nju da kupim, nju kupim, jel, trenutačno se u Hrvatskoj može najviše nabaviti, jel, samo najjača ona, jel, Thermal Grizzly još uvijek nema. E sad ako neko bude povlačio od preka Thermal Grizzly, ja ću je uzimat, jel, svakako. Kaže da recommend storage time before use up ide do 3 godine, recommended use time on the CPU do 5 godina kao. I da stoji na sobnoj temperaturi od minus 50 do 110 šljaka. Ništa, to ćemo skloniti sa strane. Sve. Pa da polako krenemo i da radimo. Ovako. To mi treba, treba će mi ovaj, lagano se rastavlja, samo ima puno šrafa, malo su to glupo napravili, ali nema veze, svi šrafi su isti, tako da nema šta, barem kod ovog modela, ali i većina Acer modela isto taka priča. Ovoga ne mogu izvati. Sam ti razvoj što moraš. Vam imam jednu malu gdje ubacim iglicu ili što li više. Da možemo restartovati bateriju u slučaju da se nešto zadesi. Vam nema šarav zato što taj šarav drži takozvanu pržilicu. To mogu komotno staviti u grad pržilicu, ali ja kažem koristim ladicu za dodatan hard disk. Mada evo nije na primjer unutra taj hard disk. I zanimljivo, tu mi je SSD koji sam kupio prije oko godina, 100 eura sam ga platio, skoro 800 kuna sam platio SSD Kingston od 120 GB. Sad vam je nekih 120 GB, nekih 190-220 kuna se kreću, to su malo skuplje cena, inače su bili po 150 kuna. Znači mogu sam kupiti, znači komotno terabajt, to jest i više od terabajta, skoro dva za te novce. Mada nije potrebno, kažem vam je samo Windows i ako se prebaci film, gleda se, obriše se, malo surfa, eventualno to je to. Sad kad smo sve šarafe skinuli, vam nije toliko, kažem, problem na ovom Aceru, lagano ide,
Ja sam već naučio njega, tako da evo, komotno ga otvara. Fora u tome samo što se ovakav se otvori, povuče se malo i to je to. Ovaj, on je već otvoren, vamo se samo na tu stranu. Evo vam imamo zvučnike. Evo ga. Otvorili smo ga dok smo rekli keks, ali bukvalno. Evo, kad sam već tu. Kingston HyperX Fury. Ovaj, mogu vam reći da je jako težak ovaj model SSD-a. Ovaj, niko danas stvarno neki lagani, sad koju foru. Da vidite, komplet laptop. 2x4 GB RAM ima, znači ukupno 8 GB RAM, što sasvim dovoljno, igrice se ne igraju na njemu. Ovaj procesor grafički, to jest procesor grafički čip ima i miksicu svoju neku 920 grafiku. Cooler, nije ok, malo nešto sitne prljavštine. Čisto da vidite, ništa specijalno. Kažem, slabo se koristi. To vam je prilike to. Ovaj, šta bi mogli? Pa mogli bi odmah bateriju spojiti. Bateriju da spojimo. Malo gledam zbog kablova kako je lakše. To bi bilo to. Sad jedino. Mislim da jedino pačke ovaj. Sad da vidimo kako će se ovo spojiti. Evo ga, spojeno je. Ajde, ovako ćemo. Laptop. Otvorimo. Trebalo bi biti nešto baterije. Evo ga, i... radi. Znači, da uđem u BIOS. Da sam ga promašio. Jesam. Cooler se još ne vrti, zato što na bateriji. Evo, možete pogledati da pali Windows, što najbitnije, znači da baterija radi, to je ta baterija. Baterija ima 2200 mAh. Da vidimo. 2350 mAh po satu ima. Tako c. Sam da se on sad upali. Sada moram brisati se, evo, cooler vrti koliko sad možete da vidite. Laptop je tu, upaljen je, radi, ja ću ga samo ugasit. To jest, baterije ima 40%, sat i 15 minuta, znači sat i po, do nekih 3 sata. Može da bude na bateriji. Ja sad vamo imamo za otvoriti sve, da vidimo, čak i pišu brojevi, jel, da vidimo, 4, 5, 1, 2, 3, da se ide redom. Kod Acera zanimljivo, jedan šaraf uvijek ima problem. Da je ta glava, da to, da ne valja. Ovaj, kod kolege sam isto otvarao, kod njega ista stvar. Ne znam koliko možete da vidite. Pokidana je ta glava, ali dobro. To sam je mislio kao, jel, kad neko drugi otvara, da ne otvori, ne odvrne dobro ili nešto. Ali, u suštini nije. Kolegin laptop niko nije otvarao, to je 100%, samo ja radim, niko drugi mu ne radi. Ovaj, ista stvar. Ako se nije ulepilo, jako nije. Pa stvarno što se tiče paste, nema potrebe. Super je. Viš vamo, kod je nije. Da. Dobro. Cooler. Posebno se skida. Za njega su malo veći šarafi. To vam je svaki laptop vam je drugačiji, naravno.
on i nema toliko puno prašine. Vidite sami da je to baš čisto. Tako da paste ima dovoljno, ali nema veze. Kad smo već tu, mi ćemo to da očistimo. Moj glavni alat, kiste, malo ćemo samo preći, mada kažem nema tu stvarno puno prašine. Jednu stvar, ovaj laptop stvarno nije kompliciran za otvoriti, ja sam se sad setio, imate laptopa ova kojih znači ono haos morate otvoriti, većina njih se otvara iz prednje i zadnje strane, morate skinuti tastaturu ili šark ili svašta nešto. Nemam HP-a starog kojeg morate ekran skinuti da bi otvorili laptop, jel? S tim da sam ja sad ubao bateriju, palio ga, vidio da radi, ali nisam probao da li puni tu bateriju. Verovatno da puni čim baterija radi. Puni je zadnji put bez problema, ali eto čisto da znate. Jel da odmah i to probate kad ste već tu, da ne morate ponovo rasklapati laptop ili zna biti posla. Vamo ću ja možda samo malo. Stvarno neće puno stavljati. Ja stvarno nema potrebe. Dovučemo, ovo ćemo višak razmazat. Ja ću to obrisat. Vratimo nazad. Za grafiku to će biti sasvim sve ok. Ovamo sa strane smo mogli malo sklonit. Za proc je ok, ovo je memorija od grafičke, to je to, možda sam stavio previše. Evo me nazad, sjetio sam se da uzmem obostranu traku lepljivu, pa da ja to malo zalepim tu bateriju. Pošto vidim da se pomera. Evo ovako, stavili smo. Baterija ide ovako i ovako. Ja sam nju sad zalijepio da ona meni ne ispada. Mislim, neće ona nigde. Neće ni sad drži to sve to. Stoji, samo eto. Sad ćemo da vratimo nazad. Malo jedino vamo što je glupo, što se moraju zvučnici ukopčati, ali dobro.
Čak ni to nije loše, posebno su zvučnici. Evo ga. Ovo je Wi-Fi antenica, ne, šta tu više puno ne pričamo. Očistili smo laptop, stavili smo novu bateriju, novu termalnu pastu. Sad smo mirni. Ohoho. Ajmo da vidimo. Malo je malo retardiran. Kad se vamo stavlja. Mora se da se nagne. Ta njihova luda plastika. Jedina je to problem kod Acera. Vamo je taj čitač. Pa to znam da pravi problem. Nikako da sjedne. Kako spada. Ok. Evo ga. Nemo šta. To je već sve tu. Imamo i trojku, pete generacije, 5005U na 2 GHz, jako loš procesor što se tiče toga što radi na 2 GHz maksimalno. I nije za neke multitasking baš radnje. Evo sad upalio je skip disk zato što smo ga vadili i stavljali nazad. Ima GeForce 940M sa 2 GB RAM-a i terabajtni hard disk, ja sam tu bacio, kao što ste vidjeli, hard SSD, 4 GB RAM-a, ja sam bacio još 4, tako da smo mirni, jel? Mislim, za osnovne stvari je stvarno laptop više nego zadovoljavajući. Evo sad ćete vidjeti Kingston SSD Manager, zvuk radi, to smo evo odmah ustanovili. Sad ćemo da spojimo laptop na bateriju, da vidimo da li puni. Zvuk se upalio, sija, 94% je health, tako da sve je super što se tiče SSD-a. Puni, to mi je najbitnije. Eto ga. Eto ljudi moji, završili smo servis jedan mali laptopa, očistili ga, znači od prašine nije ni bilo, eto, čisto malo nešto. Promijenili smo termalnu pastu i stavili smo najvažnije novu bateriju koja je sad ispravna, koja radi, koja puni. Tako da, nadam se da će mi laptop još jedno vrijeme poslužiti i da će biti normalan, što bi rekli, da neće otkazati, ali evo, kao što ste vidjeli, imao unutra neke naznake da bi to moglo uskoro da bude kabum. Ali dobro, o tom potom. Kad svoje odradi, ići se u nabavku za novi uređaj. I to je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video, ostavite like, preplatite se na kanal. Napišite slobodno neki dole komentar, nešto da malo četujemo, što bi rekli. I to bi bilo to, vidimo se u nekom novom vlogu. Popravci šta je više, jel? Tako da... Ćao se.